Talas i Radio S, dobar dan. Rekoh ja danas vreme sport i razonode. Može tako. Sve zahvaljujući mom dragom gostu koji je izdvojio vreme, a znam da te čeka potpuno ludilo i da novo ludilo zapravo tek počinje. Glumac Aleksandar Radojičić, taman da kažem i balerina, ali da li je došlo vreme da taj nadimak stavimo na policu i da Aja to gleda s ponosom i da kaže tako mi je tata počeo. Pa ne znam, iskreno, meni je drag taj nadimak balerina. Da li će me sada zvati Bora ili po nekoj novoj ulozi, Bože zdravlje u budućnosti, ne znam, ali uvek će mi ostati u sećanju rad na Montevideo i ta uloga. Sada se dešava priča, bit ćemo prvaci sveta. I ti postaješ Bora Stanković. Koji su tu bili najveći izazovi s obzirom da sam čitala da voliš fudbal i pretpostavljam da je taj deo priče u Montevideo išao lagano. A sada košarka. A sada volim i košarku. Voliš i košarku? Ne, volim košarku ja od malena, od detinjstva, skoro i podjednako kao i fudbal. Tako da, što se toga tiče tih scena košarkaških utakmica, to mi nije bio problem. A je li bio izazov srediti figuru i nabaciti koji kilogram? Te slike su šerovane po društvenim mrežama nebrojeno mnogo puta uz obavezan uzdah ženskog dela populacije. Kao, vidi ga čovječ. Ne samo po društvenim mrežama, vidio sam da su i po portalima sa sve tekstom koji onako malo meni zaličio na oglas lične prirode. Ima toliko i toliko godina. Pa tako si nekako stao, znaš. Ima dete, nije oženjen, još samo da piše šta imam u banci ili od nekretnina i da žene javite se. Mislim, poenta i uopšte postavljanja tih slika je bilo da se na neki način pohvalim da sam uspeo u nečemu što mi je delovalo onako nezamislivo do skora. A to je da prvo za 6 dana skinem 6 kilograma. Kako, čoveče? Pa ne, nije baš preterano zdrava metoda, to takmičari u bodybuildingu rade, to je neko izbacivanje vode, pa sam pio i 28 litara vode u 3 dana, tako da, ne po 28, nego 28, i to je bilo i poprilično mučno, ali to je služilo tome da kasnije navučem brže više kilograma i svu tu vodu pokupim u sebe, što takođe nije zdravo. Tako da ja sam negde zadovoljan kada sam između te dve slike. To je bila poenta da uz trud, rad i neku disciplinu, i ako imate neki dobar cilj, da možete da postignete svašta. Mislim, o tome govori i film Bićemo prvaci sveta. Da, 26. februara, je li tako? Jeste. Jesi spreman? Pa, ja jesam. Se raduješ? Radujem se, naravno. Pazi sad ovo, ja sam tvoja drugara iz Montevideo pitala šta misle o tome što Tirke, odnosno Biković, i ti postajete sada košarkaši, i evo šta o tome misle Uroš, Nenad i Andrija, odnosno kažem slušalcima Nosonja, Vampir i El Grande Milovan. Kao, šta smo sad, kao ćemo da igramo fudbal ili možda košarku ili vaterpolo? To su unuci od Tirketa i balerine koji su prestali da se bave fudbalom, mislim tradiciju njihovih dedova su prekinuli, prebacili se na košarku. Ne, oni će ostati, ja mislim, za uvek balerina i Tirke. Zauvek ćemo ostati. Eto ti je odgovor na ono pitanje. Neminovno je da ljudi porede ovaj film sa Montevideom i pre nego što su ga pogledali. Prihvatam jedino poređenje, a to je po kvalitetu. Svako drugo poređenje mislim da će pasti u vodu kada ljudi pogledaju film. Tu nismo samo Miloš Biković i ja, ili Nina i Tamara. Znači, nas četvoro smo iz filma Montevideo, Bog te video. Tu je još nekih 20-ak mladih ljudi na čelu sa Strahinjom Blažićem koji igra glavnu ulogu, Markom Janketićem koji igra tu jednu od 4 glavne uloge kao i nas dvojice. Super, jedva čekam premijeru. Ostani sa mnom, dragi Aleksandre, mi ćemo da nastavimo priču nakon vesti u 14:30. Dragi moji slušalci, ja danas na ti sa glumcem Aleksandrom Radojičićem. Ukoliko imate bilo kakvo pitanje, tu je Facebook strana sa Vesnom na ti, pišite mi.